U današnjem videu ćete vidjeti sve što sam ja radio u kućnom pritvoru. Znači, 3 mjeseca sam bio zatvoren, plus sam imao zabranu korištenja interneta. Znači, nisam mogao da igram igrice ili da gledam neki film ili seriju, ali sam se jako dobro snašao, tako da obavezno ostanite do kraja videa jer je video mnogo zanimljiv. Pozdrav ćemo, dobrodošli u novo video, samo Vuk, vi ste na Vicoštem kanalu. U današnjem videu, kao što ste vidjeli nastav videoklipa, pokazujem kako to izgleda jedan moj dan u kućnom pritvoru. Verujte mi, mnogo se smaram, mnogo sam zarastao i kosa mi je bukvalno... Nisam se šišao bukvalno 2 mjeseca. U prošlom videu sam pričao celu priču kako sam bio u zatvoru i kako su me nepravedno tamo držali. Ako niste pogledali taj video, kliknite vam u gore, pogledajte ga i onda se vratite opet na ovaj. A ako ste pogledali, obavezno gledajte ovaj video do kraja i ostavite like jer meni mnogo to znači. Tu je moj setup i moj kompjuter. I sad se mnogi od vas pitaju, o, pa dobro Vico, u kućnom pritvoru se lagano možeš da izdržiš, ono, igra igrice, gleda neki film, gleda serije, dopisuje se s društvom i ono, to je to. Kao što možete da vidite, ja nemam interneta. Iz razloga što sam dobio kućni pritvor sa zabranom interneta i dobio sam na nogicu. To bukvalno ovako izgleda, G-Shock sat na nozi. Znači, moj pritvor se zamenjuje merom zabrane napuštanjem stana i da koristi internet. Naravno, ja to sve poštujem i ne želim da prekršim, jer ako prekršim, bukvalno će me vratiti tamo do kraja suđenja. Pošto će valjda uskoro kraj mog suđenja i neće skroz do stanove da nisam kriv, jer ja znam da nisam kriv i svi znaju da ja nisam kriv. Treba bi biti skroz oslobođen, mislim, ne treba, nego bit ću skroz oslobođen. Što se tiče najgorih novina, kao što su Informer, koji su straviče laži pisali o meni. Kažem straviče, mislim stvarno straviče. Em što su stavili hrvatski TikToker. Druže, ja sam iz Srbije, rođen u Novom Sadu, moji su svi iz Srbije. Prva reč je laž. Jedino što mogu da budem jeste srpsko-hrvatski državljanin, a ne samo hrvatski. Mislim, nikakav hejt za Hrvate, nego hejt na ove novine, pošto mnogo lažu. Već kad pišu tolike novine, bar se stave neku istinu. I svaku sliku koju su stavili, jeste da mi je ruka prekrivena bukvalno emblem srpske zastave. Znate da sam imao ovdje srpsku zastavu? Eto, vidjeli ste koliko lažu. Mislim, ja sam pročito sve ovo, bukvalno jedna stvar nije tačno meni. No, to sad nije ni važno. Sve što ja mogu da radim na kompjuteru bez interneta, znači ne mogu ni da igram Dota, ni Kantere, ni Valorant, samo u Photoshopu. Mogu da pravim neke slike, ono, da se dosađujem, ono, pošto ono, nemam internet. Ja za slobodno vreme uzem i čitam knjige, to mi ono, ubija vreme i dosadu. Trenutno koju knjigu čitam jeste 8 godina u najtežom zatvoru na Tajlandu i GG knjiga, veoma GG. Neki stvari me dosta podsjećaju u CZ-u gdje sam ja bio. Također čitam knjigu Priručnik za ratnika svetlosti, to mi je dao moj burazer, znači rođeni brat Aleksandar, veliki pozdrav za njega, on je trenutno u vojsci. I napisao mi je jedno pismo tu, njega ljubi brat, voli brat puno. Također dok sam bio tamo mnogo sam pročitao knjiga o Bogu, posvetio sam se bio Bogu mnogo. Molio sam se, naučio sam dosta molitvi i također neću da kažem da je sve uticalo negativno na mene. S druge strane ima dosta pozitivnih stvari, ali naravno prevladaju negativno, mislim, ko će još da bude nevin i nedužan u zatvoru, ali dobro. Također od uvek sam mislio da su knjige veoma dostupne, jer imamo sada internet i ono, imamo šta da radimo, da gledamo, da igramo igrice, gledamo filmove i serije, ali zapravo kada sam pročitao nekoliko knjige dok sam bio tamo, ja sam se oduševio koliko su knjige zapravo, koliko ono u glavi ti provode nekih drugih stanica, ćelija, koje nisi ni znao da su aktivne. Mislim, ne mogu da vam kažem ako redovno ne čitate knjige, ako niste upoznati s time. Ja sam bio taj do nedavno koji je, ne mrzeo knjige, nego bile su mi dosadne, brate, i ono, ne vidim razlog zašto bi čitao fazon Harry Pottera ako mogu da gledam film, da razumeš? Ali da, sad se promenilo mišljenje. Mislim, svakako, ako bi išao na leto, ako bi išao na more, ponovo bi dosta knjige sa sobom da čitam na plaže, ono, kada se sunčam i sve to, sigurno mi je tamo isto prošlo vreme i veoma se radujem tome. Jedna od stavki također koju radim jeste da spremam i čistim sobom, pomožem svojoj mami. Tako da sad imam neke stvarčice da sredim u sobi, pa evo vam timelapse toga. Ako me ne pratite na Instagramu, idite, zapratite me, Vuk Vito sam upisan, sve spojeno, tamo stvarno dobar sadržaj imam. Ako volite da me gledate na YouTube, ako vam ovo zanimljivo, tamo će mi također biti zanimljivo. I da, ovu markicu nisam imao nikakav lepak da lepim, nego sam morao da je poližem i zalepim ovdje. I sad moli Boga da će to da drži, jer ovo ne ide odmah direktno kod moje familije, tj. Porodice, nego mora da ide kod sudije i sudija mora da odobri pismo, jer ono, ne daj Bože da sam nešto napisao za neko kao, ej, idi njemu, reci vamo tamo, onda se to ne bi moglo poslati, nego sudija mora da pročita moje pismo. Ja stvarno ne znam kako sudija pročita moj rukopis, jer stvarno laže pišem, ali dobro. Tu sam napisao moje ime i prezime i Bačvanska 14, jer to je adresa u pritvoru u kojem sam bio, u centralnom zatvoru u Beogradu. Također stvar koju vam nisam rekao, jednom dnevno, znači svaka 24 sata, to je svakog dana, imam sat vremena šetnju i mogu da izađem napolje. U to uključuje mogu da se provozam autom, mislim ja mogu da odem do Belgije,
ali moram da se vratim u roku sat vremena. Mislim, naravno, nemoguće, ali što želim da vam kažem jeste da mogu idem bilo gde da radim što hoću tih sat vremena. Evo ga moj opasni auto dole, niste ni svesni koliko mi se voza, znači mnogo mi nedostaje. Ovde su mi drugari, znači Blizanci i Goldenito. Da, što se tiče poseta, da li mi drugari mogu dolaziti, mogu mi dolaziti. Goldenito mi je već bio, posetio me bukvalno isti dan kada su me i pustili, i verujte mi, kada ono vidite posle malo dužeg vremena neka poznata lica, ljude, prave ljude koji su uz vas, mnogo vam bude drago. Naravno, bili su i tu ostali moji drugari s YouTube-a i TikToka, tako da što se tiče posete smijem da ih prijam, to jest mogu da mi dolaze. A što se tiče pritvora i zatvora, kad sam bio, nije niko mogao da mi dolazi osim porodice, i ta porodica, to jest moja majka kad je išla, morala je da ide prvo kod sudije da dobije odobrenje da mi dođe u posetu. Znači, niste svesni koliko to bi ono fucked up proces. Ali ono, izdržao sam, druže, nisam ja slabić, ja sam top. Kako sedi to, morao sam da gubacim, znači nisam mogu da odolim. Došao sam da jedem. Znači, u pitanju je pasulj. Ljudi, pa mora ove mišiće da nahrani nešto, razumete? Verujte mi, dosta vas nije ni svesno koliko je lepo biti kući i na slobodi, koliko je lepo jesti hranu kod sebe kući, a ne one pomije tamo što sam ja jeo. Nekako ljudi, bukvalno nije, ne ceniš slobodu, mislim, ono normalno ti da si na slobodi, da dišeš svež vazduh, da si s ljudima okružen koje je voliš, ali kada eto, zbog gluposti i nedužan, kao što sam ja bio završio, shvatiš, brate, da je to, da kažemo, privilegija biti slobodan, da radiš šta želiš, šta voliš, da budeš s ljudima koje ti prijaju, koji ti odgovaraju, koje takođe voliš. Naučiš malo da ceniš više stvari. Takođe, naučiš da poštuješ više svoje roditelje. Ako vas nešto mama i tata nerviraju, iskulirajte, prećutite, nemojte da im odgovarate, poštujte svoje roditelje. To je jedna stvar koja sam ja naučio za vreme dok sam bio tamo. Takođe, dosta vas me pitalo da li će biti giveaway ili nekih sponzorisanih objava. Nekoliko sponzora mi je otkazalo, zato su mislili da sam ja osuđenik ili ne znam nija šta, a to zapravo nije slučaj. I su i ostali sponzori, svima sam bio rekao, ko hoće u ovom najtežem vremenu periodu mog života da ostane sa mnom, nek ostane, bit ću mu zahvalan i odužit ću se. Neki su ostali, neki nisu. Biće drugih sponzora, biće para, biće svega. Ne žurim, ne trčim, izačim. Uvijek ja kažem, oni mene trebaju, ne trebam ja njih. I to je to. Tako da, što se tiče vas koji pitate, bit će samo ovo pitanje vremena kada. A što se tiče osuđivanja toga, razlika je kad je neko osuđen i kad je neko bio u pritvoru. Kođi, imam tu i banane. E, alo, banana. Omiljeno voće mi jeste zapravo banane. Sad ću dajmo lepis kako jedan. Ujem te! Ali ljuta paprika. Ja ne razumem, druže, imam ovaj til, umjesto da til sprečava da oni dolaze, on sprečava da oni odlaze. Ja ne znam ni kako su oni ušli, ovo je prozor, ne može da se otvori. Ovo je til ceo tu, znači, pogledaj ovo, i svi su unutra, sve mu je. Trenutno je 15 do 2, bez interneta i dalje. Kao što rekao, 15 do 2, za 2 sati i 15 minuta imam šetnju, znači od 4 do 5. Tako da sam svaki dan uzbuđen što ću da izađem ovo napred da provozam auto i da ono se prošete malo. Danas sam kod odem do manastira, svakako sam planirao i vas da pojedem sa mnom. Znači, Vukir ovako spava. Pogledajte kako spava. Don si živ. Don si živ. Jebate me, Kjer živ. Don. Jaj. Šta radiš? Isteče se. Jaj, mali moj. Kjoj. Spava. Hajde spavi, neće da te dira. Spava. Tako lep dan, a ja zatvoren u kući 23 sata. Ne znam kako vidite, ali bukvalno počela je kiša. Ja sam se obuko malo sredio za šetnicu. Vi dok gledate ovaj već video je izašla slika na Instagram, znači evo je ta pocepana majica. Imate tu moj Instagram, idite, zapratite me, lajkujte sliku, mnogo će mi značiti. Bukvalno vaš ja lajk će mi pomoći da se vratim jače nego ikada. Eh, davno beše. 21. jun 2022. Tube star, muški TikToker godine Vicešti. Pošto pretpostavljam da ove godine je teška priča da budem, radimo na tome da budem sledeći i svake naredne godine posle toga. Ja ne mogu da verujem da ovo govno od Opela ima dva šibera, a moj Sedža nema. Također se u slobodno vreme kartam sa svojom mamom. Mama, ajde igraj, da vidim da snimim. Koje karte imaš? Mama, kupi! Mislim da me je rešila. Moguće da ja nemam ništa, ovo ima šestica, osmica.
Ja ništa nemam, evo ti dvojka. Ajde vidim, šta ćeš da baciš. Ajde vidim šta ćeš da baciš. Šta nećeš da kupiš dvojku? Nema, pala karta. Pala karta, vrati. Ajde, vrati karta. Tako. Ju, kako lep dan, al ne da pljušti kiša. A letnja, prava letnja. Letnja, a neka oblak čuga ovde gore. Opasno, sad će i grmljavina možda. Paljamo tica, idemo u šetnju, za 10 minuta mi je šetnja. Opasne cvike, žvake, mislim, neću se ni sa kim ljubiti, možda. Ko zna, nikad se ne zna, ako najde neka lepa, da je... Šalim se malo. A moramo da žvake volim, kad imam prijatelj mir u sustima. I novčanik, koji ima mnogo para, kao što vidite. I to su pare, makedonski denari. Znači, s ovim ništa ne mogu da radim. Sve mi na karticama. Eto, on fleksa, a imam 50 dinara. Ravno sam lep. Lepa majica, beo šorts i tike bele. Tike, ali nisam ih još obukao. Jedva čekam, idem da se provoza malo. Sad se jako da vas pitao, zašto ne ideš da se šetaš? Ljudi, šetao sam se tamo 30 dana bio. Mnogo mi se voza auto i ono... Jedva čekam da izađem samo da odem da provozam auto. Naravno, prošetat ću se, idem do manastira gore. Prošetat ću se tamo. Malo prirode, fali mi, jebote. Bio sam okružen zidovima i samo blokovima. Nikakva trava, nikakve drveće, tako da... Mnogo mi to fali. Joj! Ajmo ga, stigo sam. To je ono tamo. Mnogo me zanima da vidim kako izgleda kad uđem unutra. Pravo. Pare lepo. Joj, ne maca tamo. Mace, vidi macu. Jako lepo. Ljudi, ovde je mnogo prelepo i mirno. Bukvalno čujete samo ptičice kako crkuću i to je to, mnogo je lijepo, bukvalno kao raj, bukvalno. Čuo sam ljudi da iza manastira imaju ovce i mnogo mi zanima da li je to tačno, tako da sad idem ka tamo da to proverim. Znači to bi trebalo vjerojatno biti tamo negde. Iskreno, ovih sat vremena što treba to trošim možda su najbolji sat vremena, ono što sam za njih par godina potrošio, prelepo je. Jo, šta je ono tamo? Jo, evo ih ovce! Znači, ipak su tu ovce. Zanima me da li ima neka bliže. Evo je, gleda me. Ne. Iskulirala. Kao svaka druga devojka što mi iskulira, tako mi ovce iskulirala. Malo je reći da je nekako nerealno, ono, manastir, ovce, nekako da je to blizni moje kući priroda, da nema ljudi, ono, nema civilizacije kuće na to, mislim, i im smeća, mnogo čisto. Veoma lepo, i priča svima, ako ste u blizinu ovog sada, eventualno Beograda, pošto je sat i po vremena od Beograda, da dođete da posetite. Što se tiče mene, ja imam još 20 minuta. Kaže, ne, ste čuli? Neće da ide. Moram da napustim. Eto, ona neće, kaže, ne. Ali moram da idem. Stigao sam skoro na vreme kući, mislim nije skoro u smislu da sam zakasnio, nego sam poranio par minuta, ne želim da kršim tu zabranu. Jel te, će doći po mene i održit će me nazad. Čitao sam malo pre knjigu, zapisao neke beleške, zapisao neku ideju što ću da snimam posle. Čekam da mi se ukine pritvor i da mi se ova nanogica skine. I uglavnom tako prolazi ljudi ceo moj dan, znači idem na šetnju, eventualno čitam knjige, treniram, vežbam, pričam s mamom, igram se kartom sa mamom, s Ćaletom. Imamo par kanala na televizoru, okrenem neka televizor, mi je televizor mnogo dosadan, ali uglavnom to je to, svako bolje da sam kući nego tamo, čekam da me skroz oslobode, a oslobodit će me jer ono, ništa nisam kriv i oni to znaju, mislim, svi znaju, tako da eto, čekam tu presudu da budem skroz slobodan. Jebiga, moj video se našao u pogrešno mesto, pogrešno vreme i uglavnom još malo ću da idem da spavam, idem da izblejim još malo sa mamom i tatom, eventualno odigram još koju partiju karata sa mamom, ali to je to uglavnom za ceo dan i svaki dan mi je maltene isti kao ovaj. Također, baš sam haos zarasto i kosa opasno narasla. Znači ljudi, idemo 10.000 lajkova na ovom videu i zovem frizera, bukvalno dođe kod mene kući, da me ošišao načelo da mi skrate skroz bradu, bukvalno ko zna kako će da izgledam, ali ajmo, ako dođe ovaj video do 10.000 lajkova, zovem frizera i šišam se načelo. Ćao!